To je nova stara akcija, već drugu godinu za redom mi prikupljamo odeću, garderobu za decu, obuću, udžbenike i evo povodom 1. septembra, prvog dana škole, mi smo odlučili da zvanično otvorimo ovu akciju, skupile smo se malo da spakujemo garderobu, donacije koje imamo i ove godine imamo ovako jedno pojačanje uz pomoć lokalne samouprave, imamo i 500 paketa u vidu svezaka, olovaka i gumica koje ćemo podeliti osnovnim školama na teritoriji naše opštine. Ja zaista želim ovom prilikom da se zahvalim svim majkama i koje su sada ovde prisutni i koje nisu bile u prilici da dođu na njihovom angažovanju koje je zaista ne može da se plati. Mi smo dobijali velike donacije, same smo se organizovale, prale smo stvari, pakovale, svako je odvojio svoje dragoceno vreme da posle 3 sata, posle nekog radnog vremena dođe ovde i pomogne da doprinos u udruženju roditelj kako bi našim roditeljima u opštini bilo dosta lakše za početak nove godine. Naravno, ovo je velika finansijska pomoć za roditelje, s obzirom da ovde mogu zaista da nađu od udžbenika preko obuće, odeće i svega ostalog što je potrebno za sam start i početak godine. Jako mi je drago da smo na ovom mestu i da je ova prostorija ovako ispunjena i ljudima koji svojim angažovanjem, trudom i doprinosom dali da ova prostorija izgleda ovako kao što izgleda i vidite da je sve puno od onoga što je potrebno našim đacima. Ja bih se ovom prilikom zahvalio lokalnoj samoupravi koja je pomogla da ovo izgleda kao što izgleda, udruženju roditelja kao i svim ljudima koji su dali stvarno nemerljiv doprinos da ova prostorija bude puna i opreme za početak školske godine. Vesna Simić, član udruženja Roditelj, i ovim putem bi ja htela da se zahvalim svima koji su učestvovali u ovoj našoj akciji. Vi znate i naviknuti ste već, pogotovo deca, da ih mi obradujemo ili na početku školske godine ili tokom školske godine, a eto ove godine ćemo podeliti ove paketiće, sveščica, olovčica i gumica za svu decu koje su na teritoriji naše opštine. Milinčić Slavica. Ja u stvari već jako dugo samostalno to radim, pa mi je jako drago da su, recimo, da sam našla ove ljude koji se sa time bave i oni pomažu i meni da ja dođem do tih ljudi kojima je potrebna ta pomoć, a ujedno i za svoju decu ono što mi je potrebno ja ovde uzimam, dajem ono što mi nije potrebno, tako da bih savjetovala svim ljudima da ne bacaju garderobu pored kontejnera kao što se jako, jako često dešava, nego da tu garderobicu operu i donesu ovde i da mi to podelimo kome je potrebno. Renata Radovanović, ja imam 3 dece, da počnem sa time. Sve što je mala garderobica, ja podelim dalje. Sve što mi treba, obratim se u udruženju roditelja, znači da ja to funkcionišemo već godinama i stvarno je sve ok, zadovoljni smo.